Kada kažem sad, znači 3, 4, sad! Idemo, muškarci, navijajte! Do sutra! Ja bih dobio svi 8 za to. Idemo! Da pokažemo koliko smo mi žene jake. Boga mi, konkurencija je dosta napeta i teška. Ja znam ko je pobednik. Da, ovo je naravno. Sad taj uček nek podignu jednu nogu. Kome prvom padne ruke da će biti diskvalifikovan. Imajte milosti prema muši TRS-u. Može jedan aplauz za naše takmičarke. Bravo! Nastavljamo sa naše 4 takmičarke. Popi, nema Hvala veze, puno što popi. ste učestvovali. Treba posmatrati Hoće ličata. izdržati. I imamo još jednu takmičarku koja Bravo! nije uspela. Imamo još 3 takmičarke. Idemo. Koristit ću priliku da vas pozovem i sutra da dođete u 20 časova. Imaćemo iste aktivacije. Evo još jedna takmičarka odustala. Idemo veliko finale. Dragana! Ajmo, devojče! Možete vi to? Malo. Ajde! I imamo i pobjedu. Čestitke za sve naše učesnice, bile ste divne, a naša pobednica dobija 5 vaučera za pivo. Hvala vam puno. Očekujemo sutra u 20 časova.